Mnogi muškarci i žene takođe, oba pola imaju problem sa crnim ispod očiju, podočnjacima, sa velikim otečenim kapcima ispod očiju i svako od njih, bilo da je muškarac ili žena, želi to da sakrije. Postoji tri načina za koje ja znam na koji način možete da uklonite svoje crne podočnjake ispod očiju ili brown ili kako god, koje god da su boje, ali su jako ružni i smatrate da nisu dobri. Sa mnogim ljudima sam pričala koji traže pomoć i spas kako da uklone ili makar sakriju svoje podočnjake, jer ako se skroz našminkate, opet podočnjaci ostanu tamni, tamni kolutovi ispod očiju. Ja znam tri načina i jedan način je operacija očnih kapaka, ali donjih, znači podočnjaka. Smatram da je ta operacija jako teška. Teška je za oporavak. Kada pomislim na ovu malu kožicu koja smatram da je najosjetljivija, to je ova ispod naših očiju, mislim da prosto nikad se ne bih odlučila na operaciju donjih očnih kapaka. Ja znate da sam operisala gornje očne kapke, ima video o tome, zbog toga što su mi stvarno pokrile oči i to sam morala prosto iz medicinskih razloga da uklonim i otvorili su mi oči prosto. Ali na donje očne kapke, u stvari podočnjake, crne kolutove ispod očiju, nikad se ne bih odlučila, pre bih pokušala na neki drugi način. Znači, prvi način je operacija i to rade ljudi vrlo uspešno u Beogradu, ali opet oporavak je malo duži, malo teži i tako, ne znam kakva je situacija za kasnije, da li oni mogu da se vrate i tako. O tome ono koga interesuje i ko se odluči na to može više da se raspita, ali to nije moj savet za vas. Postoje druga dva načina na koji možete da uklonite očne kapke, to jest podočnjake, u stvari da ih prekrijete, da ih niko ne vidi. Načini su vrlo jednostavni. Prvi način ću da vam pokažem, jedan vrlo jednostavan koji i muškarci i žene mogu da urade kod kuće. Vrlo jednostavno, znači šta vam je potrebno? Potreban vam je jedan karmin ili lipstik za usne, ali crveni. Ne, nikako pink, orange ili bilo koji drugi. Znači ovo je jedan crveni Coca-Cola lipstik, a ovo je Chanel, Chanel 5, Chanel. Evo ga, vrlo vidite koji crveni. Eto. I evo ja ću da probam s ovim, sve jedno kažem vam, može bilo koji neki, ali crveni da bude. I sada, ono što vam je potrebno, to je da uzmete jednu četkicu, a i ne morate, ja pokazat ću vam drugo oko, i da ovaj crveni karmin ovako nanesete ispod očiju. Evo ovako, skroz u vidu trougla. Evo ovako. Evo ja ću sad to da uradim. Pogledajte. Uopšte nemojte da se plašite da to uradite, jer kada to uradite ujutru, našminkate se, onda će vam ovaj način ukloniti vaše podočnjake za ceo dan. Eto tako, znači slobodno namažite crveni karmin ispod vaših očiju i sada ćemo da uradimo, evo vratit ću ga ovdje da ga zatvorim i sada ćemo uzeti jednu ovako četkicu koja je malo jača da to skroz ovako razmažemo, skroz da imamo, vidite,
Ako imamo oko očiju, evo. Slobodno tako. Kada smo to uradili, sada ćemo uzeti jedan bilo koji ovaj korektor, evo, bilo koji da imate korektor, naravno bolje da je neki bolji korektor. Evo, ja ću da uzmem ovaj, ovo je Max Factor. Evo, Max Factor korektor. I onda ću da nanesem ovako ispod očiju. Max Factor korektor. Znate šta, ovo što ja koristim kao karmin, postoje sredstva koja mogu da se kupe baš u tu svrhu i takođe su crvene boje. Jer u stvari šta je suština? Treba da dobijemo boju naše kože. Eto, sada ću još jednom. Ako imate manje podočnjake i samo su vam tamni, vi slobodno stavite manje ovog crvenog lipstika. Eto tako, na ovaj način smo potpuno prekrili crne podočnjake. Sada možete da uzmete neki puder koji je u kamenu, evo ovako, i samo da setujete da se još više to učvrsti. I spremni ste za šminkanje. To mogu da rade i muškarci. Ovo je odličan način, ali crvena boja se koristi da se dobije baš ta naša boja kože. Kažem vam da postoji sredstva, ako jeste u mogućnosti, da ih kupite, da se prekriju crne fleke ili podočnjaci, koja je takođe u crvenoj nijansi. Eto, to je to. Sada ću da vam pokažem treći način. Treći način za prekrivanje crnih kolutova, brown ili tako podočnjaka velikih ispod očiju, pogotovo ako neko ima one kesice koje vise, je korektor koji možete da kupite u skoro svakoj prodavnici. Međutim, ovo je jedan posebno dobar. Evo vidite, i on je takođe na neku crvenu nijansu ima. To je Bobbi Brown, evo Bobbi Brown korektor. Kupite taj korektor i sada mnogo malo se namaže. Evo, samo malo ispod očiju. Evo, vidite, samo malo se stavi. Vidite, i onda se prstom, zato što je on jako, može i ovako. Ovako. Ovaj korektor je fantastičan, pogotovo, kaže vam, taj Bobbi Brown, koji potpuno prekrije sve nedostatke na našem licu, ali najvažnije, ja ovde imam malo, vidite, crno i s ove strane. Evo, tako, lepo razmažite, utapkajte ovako
da ne pritiskate oko očiju, Bobbi Brown korektor. I onda imam Bobbi Brown concealer, evo ovaj, znači Bobbi Brown korektor i Bobbi Brown concealer, koji smatram da su najbolji za to, evo ovako, i sada samo concealer ispod. I sada uzmem ovu četkicu sa druge strane, evo ovde, i samo razmažem, a naravno možete to i rukama. Ovako. I svoje lice ste pripremili za šminkanje i opet možete da koristite puder u kamenu ili ako imate puder u prahu, bilo koji, da setujete. I evo, sa ovim koncilerom i korektorom možete da prekrijete svaki nedostatak sa vašeg lica, a pogotovo možete da sakrijete podočnjake ili bilo šta tamno da imate na licu. Eto, toliko od mene, nadam se da sam vam pomogla, probajte, pa ćete vidjeti kakav efekt ima, a ja sada mogu da se našminkam jer mi je lice spremno za šminkanje.